9 sati i 15 minuta, znate već da ako možemo da biramo uvek u jutarnjem programu Nedremanje, biramo da govorimo o nekim lepim stvarima i da najavljamo iste, naravno ne bežimo ni od onih neprijatnih, ali nekako nam je draže kad imamo nešto lepo da ispričamo. Sa nama je Nemanja Prvulović, sekretar ORK Mladi radnik, to je rukometni klub inače, a ujedno i trener mlađe kategorije, što je takođe vrlo bitno za ovu našu priču. Nemanja, dobrodošao. Dobrodošao, bolje vas našao i hvala što ste me pozvali. Eto, da, mi imamo ovaj lepu priču jednu vezanu za rukomet, koji onako, ako bismo pronalazili neku paralelu u, na primjer, pričama ili poznatim bajkama, mogli bi da nađemo vezano za požarevački rukomet i ovu vašu priču zvanu ORK Mladi radnik kao ono ružno parče, tako da je kao bilo kao nekih problema sa njim, međutim izrastao je u labu, da je tako, mogu da parafraziram tu bajku. Požarevački rukomet bio u jednom trenutku onako dosta velikoj krizi i pretilo je čak da, eto, sva ta tradicija koja je iznedrila, koju su iznedrili neki poznati Požareljani, ljubitelji rukometa, se uruši, da mi bukvalno nemamo ovaj predstavnika u rukometu kao grad Požarevac, što bi zaista bilo nečuveno. Međutim, eto, ti i još neki entuzijasti rešili su da pokrenu neku drugu priču sa nekim lokalnim mladim snagama, pa eto, za one koji možda nisu ispratili sva ova dešavanja, hajde da se osvrnemo na sam početak osnivanja ovog kluba. Pa, kako je to izgleda? ORK je krenuo prošle godine tokom leta da sklapa ekipu koju predstavljaju svi Požarevljani. Znači, svi igrači su odavde. To su momci koji nisu trenirali dugi niz godina, koji su se vratili u rukomet da pomognu svom klubu, svom gradu i da predstavljaju u prvoj ligi Zapadu koju smo se takmičili ove godine. Dobro, oni su znači bili rasuti negde po nekim drugim klubovima? Nisu, ili nisu uopšte ni trenirali, većina njih. Dobro, znači imamo ovako finski scenarij, ljudi koji su bukvalno mislili da više nikad neće ući u patike, da tako kažemo. Eto, kada su čuli... Vratili su se, pomogli, mi nadamo se bi ostati i sledeće sezone iz narednih godina da ih... Da, ali njih je trebao neko sakupiti, možeš li eto par imena da nam kažeš ko je tu povukao tu priču? Pa mi smo krenuli tu priču, nas nekolicina sa decom koje su bile još u starom klubu i onda tako na pozive jednog, drugog, polako su se skupljali, došao je trener Milan Petković na poziv uprave kluba. Domaća snaga. Domaća snaga, da. I takođe i trener Miroslav Savić, isto naš trener odavde, i polako je krenulo to da se skuplja i pravi polako ekipa. Jeste, i to, ovaj, pošto nije ono što bi se reklo na male goliće, ovaj, već sport iziskuje i neka finansijska sredstva, pretpostavljam da su svi neki ljudi koji se bave uspešno privredom prepoznali tu priču i poželjeli da pomogu. Da, mi smo prvi taj deo sezone preko donacija lokalnih ovdje privrednika izgurali preko Univerzavića, GSM PC, da, i veliku zahvalnost GSM PC Shop, Auto Mirkos, Autoškola Prva, Parking Servis, Euro PVC, više ne znam ni sam koliko. Jasno, eto, da se izvinemo svim ostalim koji nisu. Iako bi ovo spadao u EPP blog, zaista nije nam žao i krivo, jer su to ljudi koji su zaista pomogli nešto što nije postojalo do tada. Lako je reklamirati nešto uspešno, na primjer biti sponsor Barcelone, znate da vam se novac vraća brzo, međutim kada dajete na nešto što ne postoji, a čista emocija i ljubav i želja da se pomogne rukome, to je neka druga stvar. Još jedno, eto, mnogi od njih koji si nabrali su i naši komitenti, tako da to i mi ih pozdravimo. E sad, Nemanja, ok, skupili ste se vi tu, krenuli da trenite. Imali ste jedan problem na kraju krajeva, kada je trebalo da publika da vetar u leđa, nje nije bilo. Nje nije bilo zbog situacije sa koronavirusom. To je jedna od najvećih, što se tiče ove sezone, najveća žalost je svakom igraču, a i nama iz uprave, što nismo uspeli bar u jednoj utakmici da napunimo halu. A moglo je. A moglo je. Bilo je baš dosta utakmica gde bi se tražilo, što se kaže, karta više.
mesto više, tako da nadamo se da će sledeće sezone sve to biti mnogo drugačije, da će se ljudi vratiti u halu i pružati podršku kad treba najviše. Jeste, naročito zbog toga što ima dosta igrača, zapravo svi igrači, svi igrači su, da, da tako kažemo, Požarevac i okolina, kad kažemo okolina, Braničevski okrug, da, tako da, sve to, kao što kaže ovaj, vaši ljudi, za ovaj rang takmičenja to je moguće, tako, da, već nijedna ekipa, čini mi se, u onom prvom rangu takmičenja ne može sebi da priušti da ima isključivo igrače iz svoje okoline, ali ovo je jedna lepa, što bi se rekao, lokalna priča. I ajdemo sad prvo da krenemo od seniora, mada bi možda po ovaj nekoj hijerarhiji treba krenemo prvo od mlađe kategorije, ali ćemo prvo ipak od seniora, da vidimo kako tu ovaj prošla ova prva sezona. U prvom delu sezone, u prvoj ligi Zapad, takmičilo se 11 ekipa, mi smo završili na 6. mestu, što se kaže zlatna sredina. Tako, za prvu ovaj sezonu, za prvu i to sezonu, kako ste se skupili, vrhunska stvar, tako da sledeće godine planiramo da zadržimo ovu ekipu i da probamo da vidimo sa 2-3 adekvatna pojačanja tu i opet iz našeg okruga i našeg dela da pokušamo da napadnemo taj viši rang ili da budemo bar konkurentni među prve dve, tri ekipe. E sad objasnimo, viši rang, doći do njega znači biti prvi u svojoj grupi, da, i onda igrati baraž sa prvim iz Zapad B grupe. Koja je ekvivalent na vašoj. Da, ovoj, da, da. Znači ne, prvo mesto ne vodi direktno. Ne vodi direktno. I znači imamo još jednu finu utakmicu. Da. Pa ništa, ja ti ovaj želim da najprije imate publiku, jer znam da ona vetor leđi i može da napravi u svakom sportu ovaj razliku. Da. Kada zagrmi sa tribina, drugačije i protivnici razmišljaju, da, i vama nekako dođe neka snaga koju ne znate da imate. E sad da se vratimo na ove mlađe ovaj kategorije. Tu je napravljen jedan zaista ako veliki uspjeh i čini se meni da je to i znak ispravnosti vaše misije, jer lako je kupovati igrače kada imate novac i napravite tim nišćega, ali ako uspete da zadržite ove mlađe kategorije koje su ostvarili veliki uspjeh i ovaj, održiti ih na okupu za nekih 5-6 godina, možda i ovaj, ranije, pojedini igrači će već biti u prvom timu. Samo da objasnimo taj uspeh mlađe kategorije, šta su oni osvojili? Deca do 14 godina uzrasta 2006. godište osvojilo su prvu ligu Centralne Srbije i Kosova i Metohije u konkurenciji gde su stvarno posle mnogo godina imali veliki broj utakmica. Imali su dvokružni sistem takmičenja sa 7 ekipa gde smo svaki vikend išli Kragujevac, Arilje, Vrnjačka Banja, Priboj, svuda. Mesto sa rukometnom tradicijom, da, da, prisjećamo se da ima dobrih tima. U Aranđelovcu i takođe, Aranđelovac, da, te, da, ekipa Šamota. Ja i Dušan Jermić, koji radimo sa mlađim kategorijama, uspeli smo da ostvarimo taj rezultat, bili smo prvi u Kostolcu, zadnja utakmica je bila odlučujuća protiv ekipe Rudara, mi smo tu izgubili 3 razlike, ali nam je bilo dovoljno poraz i do 5 da bi osvojili tu titulu. Znači samo ste gledali da ne bude više od 5, da, da, da. To je malo psihološki ovako i čini mi se loše. Jasne, da, znam, opustite se kao odgovaram i porez do 3, ali kad dođe već na 4. Da, da, šta, da, ćemo, da, sad, da, da, da. Tako da imamo sad jednu malu pauzu, pa od 1. avgusta krećemo da se spremamo za sledeći deo sezone, gde će ta deca da se takmiču u konkurenciji do 16 godina, gde stvarno ima jakih ekipa. Jedna ekipa Metaloplastike, najkonkurentnija od svih, ali polako. Borit ćemo se. I ovim putem bih stvarno želeo da se zahvalim direktoru lige i celoj centralnoj Srbiji koja je omogućila deci ovo takmičenje, kako bi bio njima utakmicu u tom uzrastu najviše znači. Ko je direktor lige? Dalibor Istić je... Poznato ime. Da, mislim da, da smo ga čak i ugostili ovde. Oni su... Pozdrav za Dalibora, da. Stvarno napravili tu dobru stvar i stvarno odlično vode tu ligu mlađih kategorija kroz sve uzraste i sve generacije. Tako da, hvala još jednom i što više utakmice za njih,
to je bolje. Jeste, i sada ti kao trener mlađe kategorije imaš uvid u ovo što želim te pitam, čini mi se, to moj utisak i u svim sportovima, a i u rukometu takođe, nekad je bila onako jasna granica između tih mlađih kategorija i seniora, i čak u onom pred kategoriju, pred seniore, međutim sada, eto, pomenuo si metaloplastiku i sada je isto paradoks gde momci igraju i za prvi tim, pa igraju i za, jer im godište to dozvoljava, i za ovo, i onda zaista stiču neko neverovatno iskustvo. To jeste, mi smo ove sezone mali broj te naše dece puštali da nastupe za prvu ekipu, baš zbog njihovog uzrasta, jer tu je Veljko Jovanović koji je 2007. godište, Stefan Kostić 2006. Borislav Stojanović 2006. i svi su oni bili na okupljanju selekcija u tom svom godištu. I puštali smo im one utakmice gde smo videli da mogu da igraju i da neće, ne daj Bože, da dođe do neke povrede i gde mogu da pružaju u trenucima kad mogu. Da. I to praksa i u buduće, pretpostavljam. To da, sigurno. Sve više i više njih iz mlađih kategorija ćemo uključivati za nastup za prvu ekipu kad to bude... Da, pretpostavljam to njima najviše mnogo znači, a i to je vaš negde ulog u budućnosti. Normalno. Ovo nije sporno, možda će neka greška vas koštati, možda i nekog gola, ali kad će da se, što se kaže, nauče ako ne, kada ih bacite u vatru. Nemanja, hajmo sad dan ispred nas, šta nam donose, vi sad prestajete negde s treninzima, tako? Da, imamo pauzu. Mlađe kategorije imaju pauzu do 1. avgusta, prva ekipa, ja mislim da do 10. avgusta, nastavljamo posle toga da se spremamo za sezonu koja je pred nama. Prvenstvo bi trebalo da krene 18. septembra seniorsko, mlađe kategorije isto negde u tom periodu, još se ne znam tačno kad. Vidit ćemo, što se tiče seniorske ekipe, gledat ćemo da budemo konkurentni, da budemo među prve bar dve ekipe ako možemo da napadnemo, što se kaže, tu super belu ligu. A što se tiče mlađih kategorija, takmičimo se u uzrastu do 16 godina, do 14 godina i u mini rukometu. Tako da vidjet ćemo kako se momci spreme, tako ćemo da, tako će da biti ove sezone. Da ponovimo samo i onaj deo vezan za ovaj prvu ekipu, odnosno seniore, imate i namjera da privolite neki igrače još da dođu, ili tako? Pa da, imamo da uz dva, tri adekvatna pojačanja, nadamo se da ćemo uspjeti da ispunimo neke ciljeve. Jasno. Dobro, hajde sad pomenuo si mini rukomet za kraj, volio bih sad da ja tu uvek kada imamo neku sportsku ekipu, odnosno predstavnika neke sportske ekipe od u gostima, da onako projektujem da su neki ljudi slušajući sve ovo poželjeli možda da usmere svoje decu ka rukometu ili možda deca slušajući ovo poželjela da treniraju rukomet, da li je to moguće kod vas? Moguće. I koji je to uzrast najbolji da se krene sa rukometnim koracima? Moguće. Bilo ko, bilo kad, uvek može doći u halu sportova na treninge. Uzrast, nama su najmlađi uzrast je 2012. i 13. godište. Da, to je 7-8 godina. Prvi razred, neki negde polaze. Gde oni se takmiče u mini rukometu do svoje neke 12. godine gde se rade s njima osnovne stvari. Na ti osnovni elementi. Da, kako bi što spremnije ušao u takmičenje u svojoj prvoj toj sezoni do 12 godina. Dobro, znači eto tu je negde 8-9 godina. 8-9 godina, da. Je najbolji, što bi se reklo, početak. Vreme za početak, najbolje vreme. Nemanja, hvala ti puno na gostovanju. Hvala vam. Puno sreće i dalje u ovoj priči koju ste započeli, nadam se da će dugo trajati i eto, predlog za bavljanje sportom, rukomet jeste dosta atraktivan, znamo da smo i mi tu imali nekad ako fine uspehe i reprezentacija čini mi se da je onako malo bolje ide u poslednje vreme, kako je bilo, a i eto,
jedan predlog, prođe ovo leto, malo se odmorite, onda od jeseni zakucite na vrata hale sportova, potražite Nemanju i recite ja želim da treniram rukomet. Da. Hvala ti još jednom, sa nama je bio Nemanja Prvulović, sekretar omladinskog rukometnog kluba Mladi radnik i trener mlađe kategorije istog tima. Mi imamo 9 sati i 30 minuta, još pola sata dobre muzike, a onda se vidimo sutra od 7 časova i 30 minuta. Prijetno.